justiça. Nastavljamo dalje. Peti meč. Toskić Jaylan protiv Biset Antonija. Jaylan Toskić, boksove za bokserski klub Dandi iz Novog Pazara. Klub koji beleži sjajne rezultate, pogotovo u mlađim kategorijama. Takođe, vidio sam da je bio i Radičkom iz Kragujevca kod vas. Jaylan Toskić, omladinski vicešampion Srbije, seniorski vicešampion Srbije. U polufinalu je pobedio Pricu prekidom u drugoj rundi, a onda je naišao na Vahida Abasova, bronza. I tada je izgubio taj meč u finalu. Takođe, bronzana medalja sa Balkanskog prvenstva. Antonio Biset, 31 godina, omladinski prvak Kube, šampion Kube. Debitovao je 17. jula 2004. godine pobedom protiv Wilfreda Fernandeza. Za reprezentaciju Kube debitovao je 2010. godine u meču protiv Salvadora. Tada je doneo dve pobede Kubi. Imao je žestoku konkurenciju na državnim prvenstvima u izboru za reprezentaciju u vidu Roniela Iglesiasa, svetskog šampiona iz Milana 2009. i Hamburga 2017. godine, olimpijskog pobednika 2012. u Londonu. Takođe, još jedan bokser iz te generacije bio veliki rival Antonio Biseta, to je Janiel Toledo Lopez, dva puta srebro sa svetskih prvenstva 2011. i 2013. godine, bronza sa olimpijskih igara u Londonu. Imali su jedan meč na omladinskoj zlatoj rukavici 2020. u novembru, tada je pobedio na bodove Antonio Biset u Beogradu u prvom meču Superlige. Toski Jaylan je sve iznenadio. Tri puta je bacao u nokdaun Antonio Biseta. Naravno, dečko je hrabar, ovo je dečko iz Novog Pazara. Vidjet ćemo šta će biti. U svakom slučaju neizvesnosti ovo meču je. Ovo ipak ima 30 godina iskusnije od ovoga, ali snaga je, ovo je mlađi. Tako ko kome nametne svoj stil, taj će da pobedi. Treba da se bori svaki pedalj i da ide tempom da ga... da ga ruši, da ga lomi tempom da bi ga dobio. Vi ste imali iskustvo, naravno, sa kubanskim bokserima. Dobro je poznajete tu školu boksa. Ja sam od jednog Kubanca izgubio na svetskom prvenstvu u polufinalu, ali bio je dobar meč, mislim, a inače ostale sam sve pobeđivo. Nisam se dao ja njima, baš tako. Nisu mi predstavljali nikakav problem, a još su mi odgovarali, zato što su oni hrabri, biju se, jaki. Bio sam uvek spreman, tako da... A videli smo Bisetova sudbina je nezgoda, svetski šampioni, olimpijski pobjednici su bili njegova generacija, tako da je on bio malo u senci njihovoj. To se vjerojatno dešavalo i vašoj generaciji, pošto je bilo stvarno mnogo velikih šampiona, pa su neki koji bi možda bili... Da, dobri, ostali su tu ipak negde u vašoj senci. Naravno, da je to bilo, što kaže, tako nekom sudbina zapala i to je tako. Biset ulazi lako u ove razmene, a videli smo, tri puta je bio u nokdaunu u Beogradu, snažne udarce ima Toskić Jaylana. U ovoj kategoriji Srbija ima zaista veliko pojačanje u vidu Vahida Abasova, koji će verovatno predstavljati našu reprezentaciju na svetskom prvenstvu u Beogradu, koje počinje 24. oktobra. Dečko je odličan, gledao sam, mislim, već ga pratim godinu, znao, kad je došao ovde, odličan, on ovde nema protivnika, naravno, ali ipak je svetsko prvenstvo nešto drugo, malo veće, ale, kako mi to kažemo, tako da... Tu treba da pokaže njegovu snagu. Vidimo, Toski Jaylan odmah zauzme sredinu ringa, seče uglove, vrši pritisak na Biset Antonija. Antonio Biset je imao nekoliko mečeva protiv našeg šampiona, Petra Stošića, koji ima preko 200 mečeva i nastupuje dosta za reprezentaciju. Boksove sada za najsusniješe. Gledali smo i profi mečeve, amaterske. Tu smo dobro upoznali ovog nekada zaista sjajnog boksera, ali on je već nekih 17 godina
u ringu, imao je veoma teške mečeve, tako da, naravno, nije on u svojoj nekadašnjoj formi, koji je bio 2010. bio u nekoj svojoj najboljoj, da kažemo, ali opet veliko pojačanje i za Sombor i za naš boks da imamo u ligi tako jednog boksera. Naravno, naravno, mislim, sve to lepše, evo vidite, i ovo zagledanje i to. Međutim, eto, vidite, i ovaj mali je odličan bokser, ovaj Dželan Toskić iz Pazara, odličan je bokser. Počinje druga runda. To je upravo ta škola, oni su svi hrabri do besvesti. I naš stručni konsultant Mujo Barović iz tih krajeva. Ajde, Čeko! Enad Ličina, Mark Huk, dosta boksera je. Naravno, Mujo je više malo bacao akcenat na tehniku, nije baš bio izraziti temparoš ili šta ja znam da se pobije i to, fajter, ne, ne. Bokso je malo glavo više, Mujo. Seta. Nekoliko lepih pogodaka, naravno, uvek postoji opasnost od izuzetno snažnih udaraca Toski Dželjana. To je ono što kaj. Uopšte ga ne pripremi za taj napad. Evo vidite sad dobar udarac primi, udarim posle. Evo vidite. Dobar, sada pogodak. Još jedan od strane Antonio Biseta. Čujemo navijanje s jedne strane Sombor, s druge Zvezda, kako samo izbači ove udarce, Toski Dželan. Evo vidite, vidite. Uopšte ne pripremljen, mora da priđe. Evo vidite, on udara. To je ono što smo skrenuli pažnju, Toski Dželan je razarač. Prvi knockdown u drugoj rundi, u prošlom meču je bilo tri, u svakoj rundi po jedan. Ispala je guma Antoniju Bisetu, dobro je vodio, da kažemo, Biset borbu, bolje nego u prvom meču, ali snažno udara Toskić Dželana. Prvi knockdown, vidjet ćemo ko će li biti još. 10 sekundi do kraja druge runde. Kraj druge runde. Vrlo zanimljiv meč. Neizvestan i zanimljiv. Po meni je do sada bolji Dželan, ali možda može i treća runda da odluči, vidjet ću. Mislim da je bio bolji u prvoj i u drugoj runde. Vidjet ćemo kako su sudije, naravno, vidjela ovaj meč. Ali, zaista odličan duel između Biseta i Toskića Dželana. Pogledajte samo koliko snažno napada Toskić Dželan. Zanimljivo, pogodio i Biset skoro u istom trenutku kada je dobio udarac od Dželana, ali on se našao u knockdownu. Dečko, dobro, bok se udara, ja mislim, dobar, ali nikako mi ne ide u glavu da ovako višli od njega, mesto on da vodi borbu, da ga drži tu. Nema potrebe da se bije on sa njim.
a uđe nekako tu razmenu, ovaj kao pa, povuče ga. U toj razmeni je dobio taj udarac. I u Beogradu je bilo tako, uvek iz tih razmena je loše prolazio Antonio Bisseta. On treba da bokse na distancu. Kao što sedi, prednji direkt, prednji i tu da ga drži. I tako treba da bokse. Ne može sa njim šta da se bije. Naš prijatelj Dragan Vujković se borio protiv najvećeg svih vremena, Teofilo Stevensona. U Beogradu u 78. godine u finalu trostruki olimpijski pobednik Teofilo Stevenson, tako da definitivno ko je gledao tog velikog šampiona ili Feliksa Savona zna otprilike šta je tipična kubanska škola boksa. Nema tu mnogo razmene, to je traženje 1, 2, 3. Oni su imali dobro. Sad su malo nešto stagnirali ove godine, inače imali su izvanrednu školu. Stvari, to je neki miks, oni su uzeli škola boksa iz Rusije, došla, onda su oni napravili, a građani su, imaju građu, tako da fizičke predispozicije za boksere i to je to. Sada dobro eskivira Antonio Bisseta, ali nedostaju udarci. Za razliku od Toskić Dželana koji je pogodio sada kroz rukavice, dobar aprkat. Sve on zna, iskloni se, a nikako kontra da udari. Sada smo videli da Dželan čeka tu kontru desnom rukom. Evo ga, pogađa sada, krenuo je desnom, ali pogodio je prednjim direktom. Guranje od strane Bisseta. Pogađa Bisset. Čujemo i publiku koja navija za njega. Evo sada borba na sredini ringa. Otvorene razmene. Pogodio je Bisset, još jednom pogađa. Dvadeset sekundi do kraja treće runde. Još pet sekundi do kraja meča. Traži Dželan na razmenu, prihvati je to Antonio Bisset. Vrlo interesantno. Treću rundu je dobio predstavnik Sombora, po meni, ali vidjet ćemo šta će sudija da reši. Da vidimo. Da, tako kao što rekao. Da čujemo kako je odluka sudija. 3-2. Dakle, podeljena sudijska odluka, ali trebamo da čujemo ponovo zapisnički sto, da vidimo šta su crveni odlučili. Crveni. Sad ćemo da vidimo. Sudija 3-2, pobedio je Antonio Bisset. Antonio Bisset, odluka sudija 3-2. Šta razvijete? 8-10, tačnije 10-8 za bokserski klub Sombor. Moram priznati, kao što sam rekao, ovo je treći meč na omladinskoj zlatoj rukavici. Pobedio je Bisset sudijskom odlukom. To je bilo u novembru 2020. godine u Beogradu na početku ove serije finala Superlige Srbije. Lagano je pobedio Toski Dželan, tri puta je bacio knockdown svog protivnika. Dželan je imao i odmor, to je ono što moramo da kažemo za njega. Odmarao je taj jedan meč, Bisset nije, tako da nešto umorniji Bisset napravio, možemo reći, iznenađenje i pobedio je Toski Dželan. Mada kada vidimo karijeru Antonio Bisseta, ipak to je zaista bio jedan odličan bokser. Zaista je bio meč izjednačen.
3-2 odluka, sudija govori o tome. Pa, uvek, da, gospodine Puzović, uvek kažemo, kad je 3-2 sudijska odluka, svako može da iznese svoje mišljenje ko je pobedio. Naravno.